Kad sam bio mali, imao sam 7 godina. Bio sam prvi razred osnovne škole. Rekao sam da ću biti veoma mlad doktor nauka. I cijelo život sam radio na tome, bio najbolji đak, najbolji student, napisao jako dobar doktorat i mlad doktorirao. I predavao sam na univerzitetima u Rusiji, u Sloveniji i sada predajem na 2 univerziteta u Srbiji. Kad sam isto bio mlad, rekao sam, kad sam počeo se bavim politikom, ja ću da budem gradonačelnik. I to najmlađi. Svi su oni mislili, a on je mlad, teško da će on moći da bude gradonačelnik, nema on dovoljno iskustva. Onda kad sam postao gradonačelnik, svi ti koji su me kritikovali došli su i rekli, mislio sam da si previše mlad, da ne znaš ovo da radiš, ali ti si nas uverio da možeš da ustaješ rano, da opstaješ celo dana, da veoma dobro rešavaš probleme i da ćeš biti odličan gradonačelnik. Imam još jedno. Imam i devojci sam rekao pre nekoliko godina da mi se sviđa, a ona je meni odgovorila tada da nema šanse nikakve da mi budemo zajedno. Ja sam im govorio, znaš šta, ti ćeš biti moja žena. E, ona je danas moja žena. Moje ime je Predrag Terzić. Ja sam najmlađi gradonačelnik u Srbiji. Kraljevo je uvek bilo u srpskoj državi jedan od najznačajnijih gradova. Mi smo po površini najveći grad posle Beograda, imamo veličinu od 1530 kvadratnih kilometara, ali na toj teritoriji živi svega 125.000 ljudi. Mislim da je Kraljevo grad koji ima veliki potencijal i dobro ste primetili. U oblasti kulture imamo jednu od najboljih biblioteka u Srbiji, biblioteku koja nosi naziv po prvom srpskom kralju iz dinastije Nemanjića, Stefanu Prvovenčanom. Zatim imamo pozorište koje je poznato i priznato širom naše zemlje, a i šire. Imamo Zavod za zaštitu spomenika kulture koji štiti sva naša kulturno-istorijska nalazišta i imamo ljude koji žele promene. Ljudi koji nastoje da Kraljevu vrate stari sjaj. Imamo jako pametnu decu, decu koja osvajaju najbolje nagrade u takmičenjima iz matematike, fizike, hemije, jako dobre mlade ljude i studente koji su najbolji u svojim oblastima. Imamo, sa druge strane, veoma talentovane sportiste. Ne znam da li si pričao sa drugima, ali treba da znaš da je u Kraljevu odraslo 3 NBA igrača, mnogo odbojkaša. U jednom trenutku u fudbalskom klubu Crvena zvezda bilo je čak 7 momaka koji su iz Kraljeva. Dakle, mi smo jako talentovan grad u oblasti sporta, u oblasti nauke, u oblasti umetnosti. Već sam ti pričao šta znači naša muzička škola, Narodna biblioteka, Kraljevačko pozorište i svi ti ljudi nekako pronađu mesto pod suncem. To se na prvom mestu vidi i kod naših pevača. Imamo mnogo talentovnih pevača narodne muzike iz Kraljeva koji su postali velike zvezde u Srbiji, bivšoj Jugoslaviji, pre 10, 20, 30, 40 godina i mi smo na njih ponosni. Dakle, ovo je mesto gde se rađaju ljudi koji su jako talentovani i jako uspešni u svojim zanimima. Neki od njih ostanu da žive u Kraljevu, drugi odu u svet, kao i tvoji roditelji.